Pa onda ovo sjanjušim, brate. Pa onda ovo sjanjušim. Da jebi, brate. Ovo se plaši. Za sebe i za drugi. Ajde lupam. Ma neće lupam, pa doći, bo te nije debil, bo to što da im kaže. Rekao sam 11.48, mislim 11.50, sam u 8. Nije, nije, doći će, pa ko ću da im javi, bo te. Nije ni live, nije ništa, mogu da uđu kad dođu. Nego sad dok se oni tamo izdogovaraju. Tamo mi je bilo popustilo. Poslije nekoliko dana.